Ovo ono, tebe neću uvrijediti ni jednom, ako ti ne uvrijediš mene. Pa ne možeš ni nju. Ne možeš ni nju. Koliko ga vrijeđa? Ja, jesi njoj rekao da me ne vrijeđa? Ne možeš ni nju. Jesi rekao da me ne vrijeđa? Jesam, naravno. Jesi joj rekao? Tako okay. Je. Ok, jel' vrijeđam? Šta? Jel' vrijeđam? Ne vrijeđaš, ja ne možeš ni da radiš to što misliš da će radiš. Ona je bucki ili moj? Ne možeš ni da radiš to što misliš da će radiš. Molim? A vi ćete da kljanete? Ne, naravno, ne. Probaj ti da kažeš ovo što je ona rekla. Što bi ti ako, ja ako ona želi diskvalifikaciju. Ja to neću da radim protiv. Ona želi tebe diskvalificirati, a ne mene. Ne, ja ću ovdje odavde kada ja hoću. Ona tebe želi diskvalificirati. Ja odavde mogu da odem kada ja tebe. Hoću. Da odavde odeš ja i da ostane sama. I da onda sa Zolom šuruje. Nema, a nema više, Kajne Zola. Kajne Zola dobio sa vrha naređenja od majke. Nama je majka svetinja. To što tebi nije... Zola, spavamo u izolaciji. Ajmo do izolacije da vidim kako je stanje tamo. Spavamo tamo nešto. Da, tamo ću ja u samo da nek stima kamera, non stop mene da bude, da, i meni je problem, men ko priđe, ko me dotakne, ja mu zube vadim, neko prošli put. Vadim zube i udaram dok god ne stigne obezbeđenje. Znam da neću odgovarati sekunde. Tako što te njihove planove... A naša će joj najveće bolje, ja vidiš što čovjek danas odlučio da će biti s Nevenom, zbilja u vezi. To će tebi biti sreća, a njoj najveća bol. Ja sam vidio... Ali ona te ne može očima gledati, ti nju ne poznaješ. Ja ju znam njeno ponašanje kad voli. Pa neka je tako, kad želi neka bude kad da je tako kako ti kažeš. Možete očima. Pa neka bude da je tako kako ti kažeš. Pa ti reci pa super. Dobro, pa neka bude da je tako. Nakon svega što si vidio... Pa neka bude da je tako. Da kreneš na mene na spavanju i to što ona hoće. Ma ona tebe ne spominje uopšte, bre. Vidio tebe sam niko ne spominje. Šta ti je pokazivala ovako za stolom? Pa nije spominjala za tebe uopšte. Nego za mene? Ne. Ne. Po koliko puta mu rekla predamnom kad su se svađali, da. Ajde, udari ga ako me voliš, kreni da. Ovo na. Nikada. Ja pustim kad je to rekla? Kad je to rekla? Molim. Kad je to rekla? Nije rekla ti, nije rekla. Rekla je kako, će, kako su ti obećao da ćeš ljude plat navodno napolju da mene. Tako je. Ja, ali te koji ćeš plat, kažem da mogu popuškurati. A to ćeš da vidiš. I da im svršim usta. Evo, to ćeš i onda da vidiš. Tebe nađem e, na kraju i tebe. Vidiš. To da budeš svjestan. Pa to ćeš da vidiš. Još, da bi ja volio da krene i on, i on. Pa kakav on ba, šta ti je on? Ko krene? Šta? Jesi ti lud? Jebote, ni baš ja nisam agresivan, ali druže moj, sahranio ga. Sahranio ga. Sahranio ga. Kad bi se ja plašao takvi kao ti. A ne trebaš da ti mene plašta, ali sahranio bi te, druže. Vjeruj. Kad bi se ja plašao takvi kao ti. Sahranio bi te. Debela, šta ćemo, nećeš napolje, a? Pa ona će ide napolje kada ona bude htjela. Neće debela, hoće sad da ide napolje, a ne ide debela. Kad bude... Debela bi na hamburger, ali nema. Kad bude htjela, kaj ne, kaj ne debela. Kajne debela, ovo ti je zadnja prilika što si dobila u realityu, znaš ko ti ju je dao? Zadnju priliku. I rekli su ti da budeš normalna, da ne budeš agresivna, luda, da ne radiš to. Nema. To ti misliš da je tako? Nema, vidiš sutra. To ti misliš nema da terapije da ujutro. Nema spavanja, nema rođendana da će te žderat. Pa ne budi sigurno. Kod žene koja neće da budeš. Mi ne idemo nikad na rođendan. Dobro. Ali nosiš joj da ždere na kile hrane. Tako je, koje je posla ja sam joj odneo, to je tačno. A sad još žena rekla kile, da nema. Nego je jedan tanjer, šta? Nema, za debelu uskraćujemo sad. Uskraćujemo resurse. Pa ona ima sve obroke. Ne, resurse uskraćujemo. Obroci su druga stvar, nema terapije. Natural. Pa to natural. Misliš da nema. Natural. Pa to ti misliš da nema. Natural. Pa to ti misliš da nema. Ne, ja znam. Ne znaš. A ja znam. Ne znaš. A znam. Ne znaš. A ne, pa ne kad ti terapija prva za sat vremena? Znaš kad ćeš da ju uzmeš preko mene? Pa ja imam sve lekove za nju. Imaš? Tako je. Super. Pa što ti možeš imati samo dozvoljene po na biljnoj bazi lijekova. Sve. Nema, natural sve. Ćete ko ja sve. Da gonite sve. Ovdje. Ne da malo sve. Bite napolje, sve. Malo bite da bježite, malo bite terapijicu. Kad god budemo možete mu udo moje da vam bude terapija. Kad god budemo htjeli izađenje. Tako, testis moj da vam bude terapija. A to što ti ne vama samo, nego i ostalima, 20 vas što jebi ovo, ja bi ono. Nećete. Ovako ćete ko ja. Pa da vas klinju još u sto i da vas proganjaju. Budi siguran da nećemo. Može, može. Budi siguran da nećemo. Neš napolje, debela, imam te na oku, debela. Budi sigurno da si nikad bude htjela. Neće debela napolje, budi ja ti kažem da neće. Evo pitanje imam za Anđelu. Ja sam danas večeras vidjela onako onu poruku da je tvoja drugarica poslala na Viberu. Tako da, eto, pošto tebi nisu dali priliku večeras da pričaš o svom pozivu, eto da ispričaš ti o svom pozivu. E pa važi, pa ovako, ništa što se tiče poziva. Iskreno, ja bih prvo se zahvalim produkciji, jer